takva je volja duha da oni koje on voli prebivaju u naporima. On sa velikim početnim slovom. Duh Božji ne obitava u onima koji žive u spokoju. Time se i razlikuju sinovi Božji od ostalih koji žive u nevoljama, a svet se gordi raskošju i spokojem. Nije blagovoleo Bog da one koje on ljubi budu spokojni u telu, već hoće da oni sada prebivaju u nevolji, u tegobama, u naporima, u teskobi, u oskudici, u golotinji, u neimaštini, u poniženju, u uvredama, u premorenom telu, u tužnim mislima. Tako se ispunjava ono što je rečeno o njima ovako. U svetu ćete imati nevolju. Sveto evanđelje po Jovanu 6.33. Gospod zna da oni koji žive spokojno nisu u stanju da ga ljube i zato uskraćuje pravednicima privremeno spokojstvo i nasladu. Prepodobni Isak Sirijski. Ako vi upražnjavate molitvu, nisu vam strašni vetrovi iskušenja. Njihova snaga slabi i oni ništa sa vama neće uraditi. Arhimandrit Amfilohije Makris. Bez Boga se može imati i nauka, i kultura, i umetnost, i novac, no mir duševni nikad. Sveti vladika Nikolaj. Srebroljubac ne ume da uživa u onome što je sabrao, nego sebe samoga satire da još više stekne. To donosi nesanicu, brige i nemir. I što se blago više uveća, to mu se više umnože i životne brige. Sveti Vasilije Veliki. Držati se dobrote. Zloba više košta nego dobrota. Živeti u miru. Parnica više košta nego izmirenje. Bolji je mršav mir od debele parnice. Ukradeno vratiti. Dok god se ukradena stvar ne vrati, unosi strah u dušu i nesreću u kuću. Krivo ne svedočiti. Kriva kletva, mršava žestva, bolest u kući i razdor među braćom. Pošteno se vladati, pa se dobru nadati. Pošteno vladanje otklanja stradanje. Bogu blagodariti. Ko blagodari na malom, dobit će i više. Smrti se sećati i u večni život se nadati. Vladika Nikolaj, duhovne pouke. Da li je iko ikada ušao u raj, koračajući nekim drugim putem, putem bez iskušenja, koji bismo mogli da podražavamo? Nije. Svi svetitelji su prošli kroz vatru i vodu, proslavili Boga svojim trpljenjem i primili vence večne slave. Starac Jefrem Filotejski i Arizonski. Ptice su blagodarne Bogu, a mi ne. Ptice stalno slave Boga. Počnu rano ujutro, u 3 sata da pevaju i do 9 sati ne prestaju. U 9 sati malo se utišaju, tek onda idu da traže hranu,
a i mlade moraju da nahrane. Posle opet pevaju. One pevaju. Da li ih neko sluša, da li ne sluša, one pevaju. A mi, namršteni, nos nadumen. Nije nam do pevanja ni do čega. Treba da se ogledamo na ptice. Uvek su vesele. A mi, nama uvek nešto smeta. A šta nam to u stvari smeta? Ne smeta nam zapravo ništa. Je li tako, blago meni, otac Stadi? Nije problem ako ti nešto nemaš. Problem je ako ti imaš sve, a ne osjećaš sreću. Neće se svi spasti. Bog ne spašava ako to ne tražiš. Ko spasi svoju dušu i drugima će pomoći rečju ili delom, a on će ispuniti zapovesti Hrista. Prepodobni Gavrilo Sveptavrijski, Urge Badze.